Na skupu organizovanom 2. oktobra u hotelu Hyatt predstavljen je Centar za Microsoft Project, koji su zajednički osnovali Udruženje za upravljanje projektima Srbije, UPMA, i Kancelarija Microsoft u Srbiji. Cilj centra je da se promoviše prvo korišćenje projekata, odnosno projektnog menadžmenta u upravljanju kompleksnim projektima, ali isto tako da se promoviše i upotreba Microsoft Projecta kao jednog od softverskih rešenja za savremeno upravljanje projektima. U prethodnom periodu nije postala takva neka organizacija koja bi okupljala ljude koji se bave primjerom Microsoftovih alata za upravljanje projektima, i centar je sad to organizacionalno, institucionalno rešio i omogućio da svi oni koji su zainteresovani, koji hoće da sarađuju, da primenjuju znači alat i da razmenjuju iskustva na najbolji način. Današnje poslovno okruženje je veoma kompleksno i ono će sigurno biti još kompleksnije. Način na koje organizacije rade, način na koje se sprovode aktivnosti, zahteva i ovakav jedan pristup organizaciji i ovakav jedan pristup upravljanju i rukovodđenju aktivnostima. Pored centra i njegovih aktivnosti, predstavljeni su i Microsoftovi proizvodi koji sačinjavaju kompletno rešenje pod nazivom Microsoft Office Enterprise Project Management, Office Project 2007, Project Server i Project Portfolio Server. Ovaj paket programa je kreiran za lakše planiranje, praćenje i kontrolu realizacije različitih vrsta projekata i predstavlja jedan od najlakših i najviše korišćenih programskih paketa za upravljanje projektima. Postoji jedan veoma brz razvoj alata koji se tiče upravljanja projektima. Krenulo se znači od upravljanja pojedinačnog projekta, a sada imamo rešenje Microsofta za upravljanje projektima na nivou čitave kompanije. Od jednog strateškog nivoa, da se bira koje projekte treba raditi, pa prelaska na neki jedan srednji nivo, pa sve do operativnog nivoa, da se upravlja pojedinačnim aktivnostima i pojedinačnim resursima. To je jedno rešenje bazirano na savremene metode i tehnike, koncept upravljanja projektima, i jako dobro se primenilo u praksi.